Pozdrav, kanal Bakine kuhinje. Danas ću pokazati jedan brz recept, znači nešto stvarno jako, jako brzo. Biće to krompir sa bijelim lukom. I još će tu nešto doći. E, a sipat ćemo u tiganj malo ulja i ugrijati ga, znači ulje se mora ugrijati i onda ćemo staviti krompir. Sad kad nam se ulje ugrijalo, znači sipamo krompir, smanjimo ringu i idemo sad krompir ispržiti. A pržimo ga na uobičajeni način. Na tihoj vatri da nam omekne. Normalno jedno dva puta ćemo ga okrenuti. Učinio izdrobite jedno 3/4 belog luka. Zatim dodajte oko 100 ml pavlače za kuvanje. I to se izjednači, doda se malo oregana, malo mi puca krompir, već je pržen. Znači, 3/4 izdrobimo belog luka, dodamo oko 150 do 200 grama pavlake za kuvanje, možete i ovu pavlaku. Malo oregana i idemo sad za špor. I sad ćemo našu pavlaku istresti na krompir. Ostavit ćemo je 1 minut da se rastvori. Malo ćemo posuti odozgo pečurnim listom. Poklopit ćemo, kažem, ostavit ćemo 1-2 minuta, neka još prokrčka na sasvim tihoj vatri. I naš krompir sa belim lukom je gotov. Uskoro ćemo slatko ručkati, spremite hleb, bit će i moče, pa navarite. Evo, to je današnji ručak, to je današnji recept, ja sam ovdje napravila manju količinu, znači vi slobodno stavite duplo krompira, može za jedno ovo od 200 g pavlake. Fantastično, to je jako dobro, svi koji vole beli luk, vidjet ćete kako je samo ukusno. Mi vas pozdravimo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom, prijavite se na kanal, dođite da se družimo. Kako se prijaviti? S desne strane u desnom uglu
imate rogonček, kliknite tim vašim prstićem i ono zvonce što vam se pojavi i evo vas na kanalu, postali ste deo velike, velike zajednice. Prešli smo 400.000 pratilaca, pa hajde, pomozite nam da nakupimo tih pola miliona i da budemo zaista jedan veliki, veliki kanal. Ovo obavezno da probate, zaista je jako, jako dobro. Za 20 minuta imate fantastičan obrok. Ništa teško, ništa skupo, baš jednostavno. Još ako imate i pečen hleb domaći, onda je to prava stvar. Onda ćete, verujte mi, olizati tanjir. Baš bukvalno tako. Ja. Evo se damo. Ovo je savršenstvo ukusa. Obrisat ćete i tanjer. Garant. Predobro. Imamo jedan dekar, sad imamo za ovo malo. Au, kako je dobro.